A nemoj malo pensioner, dome sad. On je hladno. Može, ajde, ajmo. Lak, može te. Evo mi golba. Evo, vrti. Evo, vrti, ja. Može. Čekaj, ubi si ispred. A ne, već. Ode mali sput malo. 5+1. 5 i golan svijet. Aj, svoj zvivo. Ima da 6 pa 7. Kako 7? 6? Nije bitno. 6? Oj, slova, bolje se više, bolje trči. 6? Može. Ajde Gorane, upada. Pas, vedam. Op, Darko skače. Neka. Klaster. Evo je. Evo Gogi. Evo je. Žigić. Evo je Žigić. Čo? Ima lopta. Ja sam primijetio Da piješ tamo. Ne, ti da piješ. Da piješ. Gore, Ivo, trči. Ajde, 7. Idemo. Ako. Ja idemo kod ja treba je. Tebe treba sumnjivo. Idemo. To DLM, jel? Šta je priča, Mariji, znaš da sam neki dan sanjam ja ovoga. Koč kako udari u grobi. Ja koji vrag njega sanjam. Produžio sam mu život. Ja ću razlučenje u autu mogu. Stvarno, bolje da je neko došao u čautom. Gdje Bojanović? Goran, ko su moja kola? Ovo je moja. Ovo je moja kola. Ja nisam igrao, evo ba, i Marka Tomić. Evo, imaju nešto na kameru, šta je ovo? Ajmo! Znači, nalazimo se tamo.
I odmah dobro prema, no pozno, reći mi meni, bilo na dot 450, je možda jedno od 450, 80, nije ništa bilo da je odmah. Kakva vremena idu bolje obezbijediti neki, da imaš ti opet prvo konzumersko društvo u Njeniku. A dobro ti, ja kažem ti. A ovdje je ono, a koga pele hoćeš i ono, to je... Kako ja ne stavim činje? Dole! Ti je to je imao, kad me ljubim, imao. Vrući sam. Hoće bez. Jel odmah se broji? Sviju? 5, ja 5. Da. Daleko je ovo? Šta? Blizu kurac. Blizu je čovječe, znaš ti gdje. A gdje go šutne, go. Nego šutne pravo. Da sam puta. Da mi je oči čitak. Ja. Joj, bravo. Najgore su pite sa pivom. Najgore. Ja, treba se po 100 maraka, jebi ga možda go... Kom pije? Manje motiva ima. Kom pije? Možeš. I pad na glavu.